ljubila sa devojkom. Duško zatezalo, jeba. Ovoga. Kad si igral semafor. Pa Duško zatezalo. Naravno da sam se poljubila sa djevojkom, ali to nije ništa bilo u nekom smislu da ju želim, već iz neke šale. Ne znam koja djevojka se nije poljubila možda sa svojim prijateljicom. Vjerovatno je većina velika, ali neke se možda boje priznat, nekima je to simpatično, pa nemaju problem. Jesam, da, poljubila sam.